Ночи дежурно капу пием, не стаем. Трлям очи саниве, да ми не би заспале. Врата гурам нервозно, птице гледам свободне. Odlazi, dok je drugi spavaju. Korazi, počnikom odzvanjaju. Osjećam se okolo, gledam puste ulice. Krećem stazom poznatom, puštam misli slobodne. Odzvanjaju na obali začaran ja sanjarim kao lađe velike kad odpovim neće oni nigde, ne da ne odlaze, nego tek dolaze i to na binu na Tašmajdanu na kojem će biti sledeće subote, a sva je prilika da će i vreme da nas posluži koncert povodom pola veka neprestanog sviranja U-grupe. A uopšte nije ni trebalo da se zove U-grupa. Sad ćete sve da čujete od dragog i Žike Jelića. Dobro jutro, gospodo. Hvala što ste tu. Kako je trebalo da se zovete u stvari? Kako ste se zvali na početku? Pa ideja je bila idejni posed. Idejni posed? Da. Ne znam zašto, neki otpor je postojao prema tom predlogu, ali priča se da je to predlog Kornilija Kovača. A nije? Ja ne mogu da se setim, ali s obzirom da neki drugi ljudi koji dobro pamte, možda bolje nego ja, su pripisali njemu ideju za naziv, ali smo je promenili već na prvoj, to je bila radna verzija, kad smo se osnovali, ali već na prvom nastupu 29. novembra 70. u čuvenoj diskoteci kod Zorana Modlija. Na papirićima gosti su mogli da predlože. Jedan je bio među prisutnima Miroslav Stanivuk i on je napisao kratko i jasno U-grupa. I nam se to dopalo u to vreme. Dalje nisam hteo ni da čitam, ni da vadim iz one korpe za otpatke listiće, papiriće koji su bili kao predlozi. Eto, to je ukratko. Dobro. Da utvrdim gradivo ja posle 20 i nešto godina poznanstva. Dragi, kako ste? Hvala, pitanje je dobro. Ja ne znam uopšte, kako bih rekla, sad ona klasična pitanja kao je li ima treme, jeste spremili koncert, kako ćete, šta ćete, to kod vas ne igra uopšte. Vi sad posle emisije idete na koncert u Kragujevac. Pa ne, vidimo nekim drugim poslom u Kragujevac. A drugim poslom? Nećete da svirate? Ne. Pa ne, i svirat ćemo, ali ne. Nije baš onako masovno. Nije to koncertna varijanta. To je ipak zatvorenog tipa. A izvinite, možda. Druga je prijatelj, a po motoru brat iz poznatog motokluba Kragujevačkog Smak. A i zbog Smaka i naših kolega. Da, dobro. Dakle, ja vam prvo nisam uputio čestitke da se nalazite u novom prostoru i da je divan prostor. Hvala. Mnogo lepši nego onaj, bar meni, prostorani i tako nešto. Tako da ovde mogu i žive svirke da se rade, koliko vidim i neke... Jel biste hteli? Vidjet ćemo. Ajte, molim, ja bih... Niste nama jedno bili... Ne dažimo toga. Bili ste nam u novogodišnjem programu pre nekih 5-6 godina i to smo snimali ne u Veneciji, nego u Staroj Kapetaniji. Jeste, tako da moramo da organizujemo i ovo. Ali bez mene. U zadnje vreme strašno tremu. Jel da? Radno. To se presuđe. Baš se vidi. Baš se vidi, da. No dobro. Savladat ću ti tu tremu do subote, nadam se obojica, jel? Da, kao ne. A ne postoji trema. A kod vas nema? Samo ja imam tremu. Ne. Ono što je do nas.
kad je sviranje u pitanju, tu ne postoji treba. Ja više razmišljam sad o nekim drugim stvarima. Naprimer? Opterećujem se, mislim, pa svaki dan vas zove neko, da li ima neka karta, da li ovo, da li ono, itd., itd. Ja, onda me, moram priznati, popričam zamara ovo gostovanje. Izvinite, molim. Ne mislim ovo direktno danas. Ne, ne, ne. Ima raznih. Inače, raznih, da. Ima onda puno štampe. Isto ali rečeno, kažu da to neminovno i da to treba da izdržimo, bez obzira na naše godine, jer malo u svetu možda par grupa slavi preko 50 godina postojanja, a Ju grupa već 52 godine, a Dragi i ja od 62. godine se bavimo rock and rollom, znači od 1962. to znači puni 60 godina. 60 godina, 50 godina ove karijere. Da, da, da. Šta ste hteli, Dragi, da kaže? Ma ne znam, pa kad bih neko prekine, pa ja ne mogu da nastavim. On je stariji brat. Izvini. Mi starije braće i sestre to stalno radimo, ja isto. Ja isto mom bratu to stalno radim i izluđujem ga, nema veze. Nek se navikne već jednom, posle tolikih godina. Dobro, dakle, nema treme, nego te stvari sa strane, gostovanja, pozivi. Ali vi poklanjate te karte, stvarno? Nemojte, molim vas. Ne, postoji jedan mali fond karata koje realno, neće kažem, moramo da podelimo, ali to su ljudi koji zaslužuju da im, bez obzira na njihovu platežnu moć. Oni su nama dosta učinili i to je jedan mali gest, tako da to je najmanje što možemo da uradimo. Sve je to u redu, ali nemojte tražiti karte umetnicima ili knjige ili šta god, oni ljudi od toga žive. Da li ste zadovoljni kako ste živjeli i kako živite od muzike sve ove godine? Pa ja jesam, da. Sve je u redu. Ovo život ima pa nema. Otprilike taj sistem. I ima tu malo kockarskog. Kad nemate stalna primanja, kad se bavite ovim poslom koji smo bavili, to je tako, stalno neki pritisak, da li ću imati, koliko ću imati, kako ću izaći iz svega. A svi, mislim, imate decu, nije, porodice postoje, uvek ste brinuli o drugima. I to dobro. Pa, deca su odlični, moja deca se ne bave niti muzikom, niti bilo kojom drugom vrstom umetnosti. Oni žive drugačijim, nekim sigurnijim životom. E sad ja treba da pohvatam, čiji su sinovi Aleksa i Petar? Aleksa je moj sin, a Petar je od srednjeg brata Radeta. Aha, dobro. Aleksa pravi, je li Aleksa još u inostranstvu ili se vratio? Jesi i ovdje i tamo. Kažu da mu je tamo jako dobro. A Petar je svira sa vama i dalje? Petar i dalje svira sa nama. Dobro. Mi imamo jedan odnos kao da nam nije sinovac. Jednostavno, on je naš kolega, zajedno delimo dobro i loše, jel? Jer ne može samo da bude sve dobro, ali se sjajno dogovaramo, nikad nema nikakvih tenzija i problema, sve govorimo, kažem, tretiramo ga kao da je... Da, ravno. Ravnopravno, totalno. Šta su vama roditelji rekli kad su shvatili da postajete muzičar? Nisu se slagali. Tata je više negodovao i nekako bio je zabrinut kako će ta njegova deca da žive od muzike. Mama je bila onako više popustljivija. Bili su mu dovoljno uporni, ja sam bio bar dovoljno uporan i sad će se jednog trenutka kada je otac rekao ajde ti što si krenuo i ideš tim putem, odabro si da se baviš muzikom, što povuče ovo malo? On je bio stvarno mlad, već drugi godine kad smo mi počinjali, on je imao svega 15 godina. Baš je bio klinac. Za to vreme. Danas već mladi momci sa 15 godina, 16 godina, mnogi znaju već šta će, čime će da se bave. Ili ako su muzičari, jako, jako dobro sviraju za svoje godine. Da. Pa ja verujem da smo i mi mislili u to vreme. Ne, nemamo snimke iz tih godina. Nemate. Koji je najraniji snimak koji imate? Dragi, koji je
prvi tonski zapis. Tonski zapis kao i u grupa. Da. Je u diskoteci Zorana Modrija. Aha. U sinagogi. A prvi vaši lični snimci, vaši prvi? A pa ja... Ti si već u siletama? Ja sam imao i u siletama i u beduinima. Aha. Ja sviram u beduinima. To su otprilike zapisi, a ono iz vremena Alasa i Albatrosa, toga nema. Da. Ali najgore što je to, to je bilo... U arhivi, ili kako se kaže, Radio Beograda, fonoteci. Dobro. Međutim, ne može da se pronađe, tako da ne vredi pričati o tome. Jeste se ikad pokajali? I da li ste ikad, mislim, nije bio nikad jedan period od kad ja postojim, da vi niste bili popularni. Ja se sećam, na studijama sam bila, 91. 92. koje godine, 94. možda, ne znam više, promocija ispred TGP-a u Makedonskoj. Vi ste zatvorili ulicu. A to je... Zatvorili centar grada. To je bilo nevjerojatno, mi smo vrištali kao da su Beatlesi tu. Samo da znate. Ja sam mislio iz revolta. Iz revolta ste zatvorili grad pa ste vrištali. Ne, mi smo došle sa Filološkog. Zato što smo znali da će da bude promocija tu ispred. Mislim, to je bilo zbog Petra uglavnom, iskreno da vam kažem. I to je okej. A Žika, ja smo mislili zbog nas. Nije, zbog Petra. Ne, ja sam mislio zbog muzike i zbog svega ono što smo uradili. Da, prvo zbog muzike. Tad je bio jako težak period uopće za život. Nemojte ovo da mu kažete nikad u životu. A pogotovo za putovanja i boravak negde u inostranstvu. Nekako, zahvaljujući Raša, šteta što nije više među nama, ali, zahvaljujući Raši, mi smo otišli u Rim, tamo proveli tih skoro mesec dana, snimili taj serijal, za taj album. I prezentirali tu ploču koja se zove Rim 94 i već CD u to vreme, ispred, u to vreme, TGP. Se sećate li to? Da, kako da ne. Ja se živo sećam. Nikad nije bila takva gužva i niko to nije uradio do tada, možda nekada davno, ali od kad ja pamtim, pre i posle nije bilo takvog događaja da neko zatvori ulicu zato što su došli ljudi da kupe kasetu CD. Da, bilo je jako... Predivno je bilo, tako lep događaj, pravi beogradski događaj. Dobro, kako se čuva na svu tu popularnost, iskušenja? Mislim, vi ste stvarno i dan danas toliko lepi ljudi, toliko pažnje privlačite i svojom pojavom. Kako se čuva smirenje i kako se čuva skromnost i normalnost u životu? Kako se čuva porodica? Ja mogu iz prvog primjera da kažem, pa ne, sve zavisi šta vi hoćete od života. Šta hoćete? Pa ja sam vrlo skroman po tom pitanju. Hoću pre svega da sam zdrav, ako je to moguće, ako to zavisi od mene. Trudim se koliko je to moguće da vodim računa malo o istini, da ne preterujem u nečemu što ne moram. Vozim biciklu, družim se sa komšilikom. To je ovaj telesni aspekt. A kako mentalno? Molim? Kako mentalni? Kako niste postali narkomani, pijenice, ženska, roši, dobro to ne znam, ali kako niste nikad skrenuli sa puta normalnosti? Pa verovatno je to, sve to potiče od nekog vaspitanja. Mi smo se u mladosti sva trojica bavili gimnastikom ili atletikom. Znači, ja mislim da je sport prva stvar koja bi morala deca uvijek da se bave, pa bilo na koji, ono, da se igraju. Mi smo se igrali po ceo dan tada, u ta naše vremena. A vi danas, dete, ne možete da istirate materine na ulicu. Da ga odvojite od kompjutera. Od kompjutera i tako dalje. Tako da, neću da kažem, mi nešto nismo probali kroz život. Kroz život, što na preporuku drugih nekih koji su rekli da je to fenomenalno i da ćemo mi mnogo bolje isvirati. Kada je droga u pitanju, ja sam, moram priznam da sam probao, ali samo sam probao i rekao sam da to za mene nije. I nikakav stimulans, sem ovog mog unutrašnjeg, ne može da mi pomogne i da me kreira da budem ovakav ili onakav čovjek. Da, to ste odlično rekli. To što imate, ili imate ili nemate. Mislim, probao sam i da popijem čašicu, kao, ej, dobro je, popiješ čašicu, ja ne znam gde sam. Tako da to mi ne treba. Da. Ja sam jednom, jednom prilikom što sam slušao, ovo dragi, ja pijem Coca-Cola i prisutni piju, da na pecanju, piju sve redom, sve što stigne. Što je dobro, Žiko, ti bre, samo tu Coca-Cola piješ, ili ti piješ bre uopšte nešto od alkoholne piće? A rekao, fizički ne podnosim, odmah me probije neki znoj i tako od malena i
ne mogu jednostavno. Ma koliko ja to pokušavao, trudio se, pravio se važan i tako dalje, nije mi prijao. A ona gleda, gleda, kaže, nisi ti dovoljno trenirao. Otprilike sve u treningu, isto dragi pomenuo malo pre sport. Sportu, ako hoćeš neke rezultate, mora da budeš uporan da treniraš. Tako vjerovatno i kada su uslovno rečeno poraci, ali definitivno... Pa i hrana se trenira. Rekao. Tako smo rođeni, sazdani, vaspitavani, takvi smo po prirodi da jednostavno spadamo u red naj... normalnih, i dosadnih, ali nenormalnih po kada je svet rock and roll. Da. Vi ste, dugo je bila, bio taj, taj mit i ta fama da ste vi sa Kosova poreklom. Vi ste Kragujevčani, Šumadinci. Kraljevčani. Kraljevčani, izvinjavam se. Da. Žika je rođen malo posle onog pokolja koji je bio i u Kraljevu. Ne, ne, ali to kad je Kragujevac. A, vi ste na Kraljevu. I u Kraljevu je bio, da, da. Pa, i vas je, i vas je to... I vaš kraj je to žestoko obeležilo. Dakle, nekako kad se sve to preživi, dolazimo do suštinskog pitanja. Kako se vas dvojice slažete? Kako funkcionišete? Jel se zna ko šta radi? Jel nekad bude tenzije? Jel se, osim za reč, borite nekad i za premoć u grupi? Ili je stariji brat glavni? Pa ne, mi smo u startu otprilike, nismo ni pričali šta ko treba da radi, nego je svako odabrao otprilike ono gde se osjeća sposobnim, a ovaj drugi je to, neću kažem, podržao, ovaj drugi je podržao. Šta to znači, ko šta radi? Pa ne znam, u startu je Žika se bavio organizacijama i ne znam, PR, ajde kažem, i u grupe i tako dalje, osmišljavao i vodio uopšte i u grupu, a moj zadatak neki je bio da napravim pesak. Mislim, zadatak, nije to zadatak, to je nešto što ili ste sposobni ili niste. A na Bini, jel prepoznajete jedan drugog po pogledu, po pokretu, šta treba kad da se uradi, kako to izgleda, dok traje svirka? Pogled, pokret, da, on je evidentan, on se dešava, i dešava se samo onog trenutka kada ja pogrešim. Onda se dragi okreće meni dajući mi do znanja da je dobro čuo o čemu se radi. On kad pogreši, a to se dešava, živi smo ljudi, bilo šta da te izbaci u trenutku, i on kad pogreši, ja se nikad ne okrenem prema njemu. Ne, okrene leđa onda. Šalim se. A što to? Da ga ne remetite, zašto to tako? Pa ne, jednostavno, ja sam svestan da on to nije želeo. Kao što ni ja ne želim. Ne radim ja to zato što, eto, iz inata. I onda da mu nestajete na muku, jel? I onda on je svestan šta je uradio i šta se desilo, ali to je delić sekunde. Publika to ne može da primeti. Znam. Može samo da vidi taj pokret. Kao što su se pogledali. A zašto li ga gleda? Hajde samo da pustimo još jedan spot, zato što hoću za toliko da produžimo razgovor i da vam ukradim još malo vremena. Subota, Tašmajdan, ne sutra subota, nego sledeća, 10. 50 godina i u grupe. I nekako, kako mi to zvuči prozaično da kažem, mi smo odrastali uz vašu muziku. Ne, mi smo sve vreme, dok vi svirate, bili svesni da može i drugačije, da muzika ne mora da bude agresija, da muzika ne mora da bude komercijala, da muzika može da bude prijatna. I danas na svadbama, svirate svadbe? Ne, dobro, da li se na svadbama sviraju vaše pesme i pevaju? Znate to? To znamo, kako da ne. Aha, jel vam to, jeste očekivali ikad da će to da se desi? I Čudna šuma, i Mornar, i Zlata jabuka, i puno pesama, da. I Dunavom, da. I Dunavom, Šibe vetru. Jeste ikad u životu to pretpostavljali da može da se desi? Ja nisam nikad to mogao da pretpostavim, niti sam razmišljao da to može da se desi, ali sam čuo od starijih kolega iz onog nekog ranog perioda, kada pesma uđe u te prostore, onda je to završeno. Znači, te pesme ostaju i da žive dalje. Znači, ni ne mora onaj trajni zapis na Radio Beogradu da bude. Vas je trajno upamtila ne Srbija, nego cela bivša Jugoslavija.
Taj terajin i zapisi bi bili interesantni zato što se dešavali u tom nekom ranom periodu. Kao kronika, da. Bilo bi jako lepo imati i čuti kako to izgleda, na što to liči. I imao sam prilike skoro da čujem kod... Prolazi čovjek pored mene i kaže, ja imam snimke iz, ne znam, Radio Novog Sada iz te i te godine, davno, 70 i neke godine. Uživo sam snimio, vi ste svirali, kaže, snimio sam na magnetofonskoj traci, da li bi želio da čuješ, kaže, meni to dobar materijal. I ja odim stvarno kod čovjeka na poziv i čujem i iznenadim se. Iznenadim se znanjem, umećem, zvukom. Šta ste znali? Da, kako smo mi tada u to vreme svirali. Pa mnogo ste bolji nego što vi to mislite, verujte. Ja kad kažem sada da smo mi u to vreme bili u rangu, ne samo mi i u grupa, nego i ostale grupe iz sadašnje Jugoslavije, u rangu svih evropskih grupa, neću da kažem svetskih, ali evropskih, 100%, čak i bolji od pojedinih. Uz onu produkciju, da ste vi imali produkciju kao što je imaju Stonsi ili kao razni drugi, ko zna šta je moglo da bude, ali vi ste bili i u grupa. Definitivno. Ali probali smo, mi smo ostali tu stvar, što znači ući u to vreme u dobar studio, to je bilo 73. godine, kad smo svirali i u Marki klubu, a imali smo neko probno snimanje za firmu CBS. I tad smo prvi put doživjeli da mi zvučimo tako kao što zvuče svi engleski ili američki bendovi. Da, što znači? Jer je tehnika njihova bila na jednom zaista sjajnom nivou, za razliku kod nas je bila. To je bilo šokantno. Kod nas je bilo malo štap i kanap, ali i veliko umeće. Da. Bilo je šokantno za te mere da smo zanemeli i ćutali smo sve vreme. Tako da producent nije znao o čemu se radi i nije znao da li smo mi zadovoljni ili nezadovoljni. A mi, neverovatno. Ne smete ni da kažete. Da. Da li ima bilo šta u životu, dragi, što niste uradili, što želite da uradite još? Pa uvek postoje ono varijanta što nisam ovo uradio ili ono, ali... Sasnija počeliš. Ambrozija. Šta je to kod nas? Pa, dobro, mala doza kajanja postoji ta što nismo pokušali da napravimo nešto više preko, kad je englesko u pitanju. Imali smo tu šansu, nije nismo iskoristili, ali opet ja se ne kajem. Ja pre svega uvek kažem, hvala Bogu, živi smo i zdravi. A sve ovo ostalo može da se napravi i dobra i loša pesma i da budete popularni i manje popularni, ali pre svega moj odlazak na posao je uvek radost, radim posao koji volim i nikad nisam projektovao koliko će to dugo trajati. Tako da sam ja prijatno iznenađen što ovoliko trajemo. Šta je ostalo? Neurađeno? Neispunjeno? Pa ne znam, razmišljam sve vreme dok Dragi priča i ja kada bi mogao i kada bi postala ta šansa, ja se ne bi bavio muzikom, ne bi se bavio rock'n'rollom, ali kad bi moglo to ponovo, bavio bi se sa nečim drugim, ovo mi je poznato, sve mi je jasno, sve znam. Ali da pamtite šta ste, da. Da, sve mi je jasno, u principu sam zadovoljan. I dobro je što je i ovako i sve vreme godina trajanja. U principu sam zadovoljan, kaže čovek koji za 7 dana svira 50 godina na Tašmajdenu. Pa šta je s vama, braće Jelić? Kako ste to bilo? Nisi mi nikada rekao, šta bi ti to bio drugo? Šta bi bio drugo? Daj da čujem. Pa ne znam, pojma nemam, ali... Bratu priznajte, ne morate meni. Ne, ima mnogo zanimanja koje me ovako usput... interes, zanaticu mi, fenomenal. Mehaničar za motore. Pa na primjer i to. Tako da... Alas na Dunavu. Bio bi sigurno dobar mehaničar. Bio bi ja mehaničar dobar, nego nikako nisam mogao da podnesem prljave ruke. Međutim, sad postoje tako te fine rukavice. Pa to možda u sledećih 50 godina. Pa u sledećih, da. Za ovaj put, izvinite. Kad bude manje svirao, više radio. Da. E, mnogo vam hvala. Ja toliko volim kad vi dođete. Vi, nama, meni, svima ovim ljudima koji nas gledaju, toliko poruka je stiglo. 8 poruka, 8 ljudi mi se javilo da tražim karte. Neću. Platite kartu, oni to zaslužuju.
da je to retka pojava zaista u novinarstvu i medijima. Od srca vam hvala za ovih divnih 50 godina. Hvala vama na pozivu. I Bože zdravlja, vidimo se mi još. Hvala vama. Svi planirajte. Planirajte. Da. Hvala. Još za 5 pa za 10. I vi uživajte u ovom lepom i divnom prostoru. Mi ovom smo propretali od kad smo za munci da vam kažem. Bravo. Hvala mnogo. I još malo. I u grupe, onda reklame i onda se razilazimo za ovo jutro. Na obali začaran ja sanjarim.